Ova knjiga je veoma interesantna sama po sebi, zato što je koncept koji je napravila autor, Maja Medić, neobičan. Naime, ona se sastoji od radnih snimaka iz mojih filmova i od svedočanstava privatnih mojih saradnika i nekih mojih privatnih observacija. Dakle, ona nije objektivna i ne služi u neke enciklopedijske svrhe, nego je zapravo iznutra. I to je veoma interesantno zato što se vidi kako se u jednom dugačkom periodu od 40 godina razvijalo to što sam ja radio. Ja sam počeo kao dokumentarista i onda sam napustio taj stil i prešao sam u nešto što je artificijalno. Radio sam jako mnogo u studijima, pravio sam veštačku stvarnost, čak sam i eksterijere pravio u studiju, da bi se na kraju ipak vratio onome dakle sam počeo. Ona je svedočanstvo o tome u slici, najviše, manje nego u reči, o tome kako se razvijao put jednog reditelja. Dakle, pored toga što se vidi kako ja starim, vidi se i to šta se dešavalo u mojoj glavi. Ali na jedan jako interesantan način, ponavljam, putem slike, a ne putem iskaza verbalno. Tako da je to, po mom mišljenju, jedna jako interesantna knjiga, bez obzira na mene i bez obzira na to čime se bavi, kao postupak je veoma interesantan.